Sve što sam rekao tog dana u videu bilo je, mnogi su ih primetili po komentarima, vidio sam i da pišu svuda, dosta sam i poruka dobio tog dana. Odlučio sam da snimim ovaj video i da svima kažem da... Uglavnom, dobrošli svi u novi video, danas ću reagovati na hate komentare i reći još neke činjenice koje nisam bio izneo u tom story time-u. Priča koja mi se desila u Novom Sadu, jako opasna, jako zajebana, mogu slobodno reći da je uticala na mene i... Jebi ga, šta je tu je. Sada ću definitivno nositi palicu neku sa mnom ili nešto slično, jer će trebati. Podrška na tom klipu je stvarno neverovatna, puno pregleda, skoro 3000 lajkova, tako da nemoj sada stanemo obavezni na ovom videu, bacite like u znak podrške, bacite subscribe jer dolaze mnogi dobri videi, stay tuned. Dobro je, brate, što su pala vrata, možda su mislili da nema nikog, ili ako ima da uđu tiho i da pokradu šta znaš, možda još nešto naškoditi stanu, ja bi se usrao. Realno, brate, to si u pravu, to je bila i neka moja teorija, da su ušli tog dana i da im nisu vrata pala toliko glasno, verovatno bi pokušali i naše dobiju da uđu skroz, iako smo garaci, ja opet kažem, bili budni tog dana, ništa im ti ne možeš toliko uraditi. To je bilo sve isplanirano, verovatno su lopovi znali da u tom stanu nema nikoga, pa su zato došli. Ne znam koliko su bili sigurni da nema nikoga, ja baš imam na tu teoriju da su znali da je bio neko unutra i da su baš zbog toga ono čekali da kažem da te kasne sate da uđu, da pokušaju da obiju. Ima dosta pitanja, ali nije to naš stvar da se bavimo time, uglavnom, eto. Definitivno poruka koju sam najviše dobijao, a to je zašto nismo odmah zvali policiju. Već sam bio rekao u tom videu, nismo zvali policiju zato što je situacija smirila, bili smo jako umorni, cijelog dana smo bili na nogama, ja sam spavao 2 sata pre toga, odnosno te noći, i ono, nismo htjeli da se cijamo jer taj proces bi trajao do jutra. Sutra dan, kad smo imali još aktivnosti, bi bili kao kornjače, ono, ništa ne mogli da uradimo i rekli smo, bili smo spremni, zovemo, ono, stavili smo telefon, bili spremni, alo policija, ali međutim, smirilo se, hvala Bogu, i onda smo odlučili da nećemo ipak zvati. Kaže, niko nije zvao policiju, niti čuo kada su vrata pala. Ma daj. Verovatno su mnogi čuli. Ta porodica koja je bila odmah u apartman do nas je također čula, ali niko nije smeo da izađe napolju, razumeš? Također, mi smo čuli i nismo zvali policiju, rekao sam pre 2 minuta bukvalno zašto. Nismo tog trenutka otvarili vrata da vidimo šta se dešava napolju, da li je neko bio tu u okruženju, ništa, ono, sačekali smo. Svi dokazi i sve sam rekao u videu, a sad koliko je tačno, koliko ćeš ti da veruješ, to je na tebi. Dobri mišić, jel muda nula. Dobar, dobar. Kaže Aleksandar, a gde si sad? Aleksandre, Aleksandre, što to pitaš? Možda želiš da znaš tačno moju adresu? Možda bih hteo da dođeš da se upoznamo ili slikamo možda? Možda bih hteo da upoznaš mog psa? Možda bih hteo da vidiš koju kameru imam? Možda bih hteo da vidiš proces mog editovanja? To je dosta pitanja koje ja mogu također tebe da pitam. Sumnjiv si. Sumnjiv si mnogo, sumnjiv si mnogo. A policija se ne zove lažovčena. Evo opet još jedan komentar. Već sam bio rekao, ljudi, situacija se smirila, mogli smo i bili smo spremni da zovemo, ali nije bilo potrebe. Brate, pravim te i podržavam te, ali ovo mi zvuči fake i real, jer si rekao na početku da su jako lupali, a kasnije da su pokušali nečujno ući. No hate, ali je malo fake, by the way, zbog tebe sam počeo trenirati. By the way, brate, hvala ti na tome što si počeo zbog mene trenirati, ali kako opravdavaš to gdje sam ja pokazao sav dokaz, i slike i snimke i apsolutno sve. Također sad Lazić je spomenuo u njegovom videu da se to desilo. Ja sam rekao da su jako lupali, to je bilo istina, oni su morali da lupaju nekako, ali su im vrata pala, razumeš? Oni su morali da lupaju da bi obili, ali oni su zajebali što su im vrata bila pala, ispala su iz rama. Odgledajte opet ceo video, bit će ti jasnije. Ne kontam ljude ono, što mislite da je sve fake, brati, ja nisam fake, ja sam real i ono, uvijek ću pričati i uvijek ću biti real, verujte mi. Nema potrebe za nikakav scam, druže, imaš sve dokaze u videu, samo idi i gledaj opet. Također, mnogo komentara je bilo kako su se nežili, kako je bilo strašno, kako dobro pričam te story time-ove, bla bla bla. Možda budem snimio još neki story time. Već sam kad sam bio snimao live sam pričao jedan i ljudi traže još i još, jer imam baš dosta story time-ova, pre neki dan mi se desio također jedan zajeban koji možda neću ispričati, ali uglavnom, ako podržite, ako ostavite like na video, subscribe također na kanal, neću da to želite, to ćemo snimati, nikakav problem. Također dosta pitanja sam dobio zašto smo stavili stolice na vrata, već sam bio rekao u tom videu, jer možda i nisam, da smo stavljali to da bi ih čuli ako uđu, pošto mi smo bili na posljednjem spratu gore, a dole je prizemlje.
i onda ono, realno ako zaspimo ili nešto, bolje da čujemo ako neko ulazi, jer od tih stolica ne može ući nikako nečujno, realno, brate, ono, moraš ući, proći te stolice, ono, pomeriti, ono će sve pasti, tako smo ih stavili, tako da bio je to dobar plan, ali eto, hvala Bogu, nije bilo ništa posle toga, ostalo je sve kako jeste i također mnogi ljudi da ne veruju da se to desilo u Srbiji, to je u Srbiji, u Novom Sadu je se to desilo, ja nisam mogu da verujem pošto je to centar, ali eto, ima svakakvih budala, ono, nikad pre nisam imao takvo iskustvo, nikad mi se slično nešto nije desilo, kome još u pola tri ujutru druže obijaju vrata, ono, svesno i mnogo se može gledati iz više uglova sve to, realno, uopšte nije bilo svejedno i da 90% ljudi koji gledaju ovaj video i koji su gledali taj video, da su bili u toj situaciji tad, sigurno bi imali drugačiji pogled na sve ovo, ali mi koji smo bili, Garac, Stiljko i ja, odnosno Stiljko nije, ali Garac i ja, koji smo bili tu, znamo koliko je bilo ozbiljno, koliko je bilo pod tenzijom, adrenalinom, znači toliko je bilo strašno da je nerealno, brate. Vraćamo se konačno boljim temama, mislim da je to to što se tiče ovog videa, obavezno ostavite like, subscribe. Sad će neko pitati zašto, zato što, brate, sad u nedjelju izlazi jedan poseban video i jedva čekam da vidite to i na 10k subscribera izlazi specijal ko što sam bio obećao, jer svi mi tražite motivaciju, svi želite motivaciju, obećao sam motivaciju, bit će motivacija, spremite se, bacite like, bacite subscribe i uživajte. Peace out.